Ili dobar dan, u još jedan tip i danas ću pokazati kako da zezate vašeg druga da vam da šifru za Wi-Fi. Sve što treba jeste da uđete u vaš Wi-Fi i sad ću, znam ja šifru, ali neću. Znači, kad date ovako, kažete mu neka otkuca lozinku i čim vidite da je završio, znači, na primjer, otkuca nešto, Facebook, evo ovako, znači, ako otkuca lozinku i vidite da je završio, odmah uzete telefon i znači idete kao odmah da se povežete, ali nemojte odmah da idete se povežete, idete ovde prikaže šifru. Ali morate da pazite da vas ne bi video, znači uzete odmah telefon iz ruke čim otkucate šifru i idemo da prikažu šifru, pročitajte brzo i povežite se. Znači to je to što bi trebalo da uradite. Nadam se, kod nekima će to da uspe, mene je uspelo, već na nekoliko puta mi je uspelo to. Niko nije znao za to. Ja mu posle saznam šifru i tako. Znači ovo nije hak, ovo je kako da zeznete druga da vam da šifru od njegov Wi-Fi. I to je bilo to. Pozdrav!